Oh ja, morende boš. To već dva puta radio. Jel jeste? A isto, okrene tebi leđe put pužone. Male, malo se igra, iskreno. Šta je bilo? Ja sam mislila ti to komentarišaš, sin, kako je ona. Nisam ti razumela, gde? Ja mislim da ću kod rehaba. Šta je bilo, Ma ne, nego bukvalno ona u pušonu, on pa sad dva minuta ide u pušonu. Dva puta to uradio. Dva puta. I je li bio okrenut? Gde je li bio okrenut? Dođi ovamo ti. Dva puta mi je rekao devojka da si išao za njom u pušionu za redu. Za kim sam? Ali stvarno se drugi put, ne znam, prvi put. Prvi put ste ono se raspravljali, ali drugi put si stvarno bio okrenut. Dobro, ja ne moraš evidencije vodi kad sam ja išao u pušionu. Da, ajde još jednom da vidim da uđeš kad ona pregala. Kad nisam, ja sam bio na vratima. Ajde još jednom kad ona bude bila tamo da vidim da si. Ja sam bio na vratima, okrenut leđima i gledao sam prema tebi. Nemoš ti šta da tražiš tamo kad je ona unutra, jesi me čuo? Dobro. Ajmo unutra, smrzni ću. I kaže, devojka, namrno okreneš leđima. Da, tebi može svako, vrlo lako. Naravno da može svako. Šta ti imaš da tražiš tamo kad je ona sama tamo? Druži, stavio sam ovako na vratima, pušio sam cigaru. Nemoš šta da stojiš. Ne, izađi napolje pa puši. Da ga ne bi popušio ozbiljno. Razumeš? A ono baš. Da, malo, baciš poglede. I tu i tamo baciš koji pogled. Aha, da. Ma da, da. A vidjet ćeš, Filipe, je. On ne zna da Sandra kad napravit ću mu haos kao u Beču. Ali ozbiljan haos. Ja sam stajao na vratima, gledao sam... Nemoš ti šta da tražiš tamo. Dobro. Džubre, ja ne znam, ne znam. Dvolič. Što ljubim, još imaš to? Pa šta? Pa šta ako imam to? Pa šta? Što da ja dobijem? Ajde, nećeš. Pa da kasnije da neko prenesem. Znači, dobar. Šta ti tražiš dva puta u pušioni kad je ona? Ljubavi, priča se o meni, pitan Darka, ali mogu van, on kaže ne, ja stanem na štok i okrenut leđu na pušioni. Jedno slovo nisam prijel, ne znam. Ona je bila sama, jel? Ja, ona Irma. I ti si stajao tamo kad je ona bila tamo? Ona sjedila tamo iza, negdje ja stojena, vrati me pušioni. Okej, neću smetati, neću više. Samo nemoj lemurijadu raditi, molim te. Lemurije, bez lemurijade. Sve će da leti u jezero. Bez lemurijade. Vero mi, sve. O, to će da bude malo beba, pa ti znaš kakva sam ja luda. Bez divljanja. Dobar lemur, pristana lemur, vidi ga, ko Božićina drvca. U zlatno. Sredio se u zlatno, Božiće. Božiće pucaju prangije. Šta fali moje haljini? Voli ga ovo. No, ne mogu se bez tebe tamo, ako bude. Da me ne. Ma ne. A kako da znam? Pa svi idu, meni šar Melica, ja i Dalila smo onda išli. Ja nisam znala da on ne priča sa mnom. Ko? Njoj smeta. Njoj smeta. Mene bi isto smetalo da si ti dobro s njom. Znači, dobro, ćao, kako si? Mogu još čapričku biti, čao, kako si s njom. Dobro, pravo se, okej, dobro. Aha, to je kod tebe tako. Znaš, kod tebe su takva pravila. Ti možeš, drugi ne mogu. Razumiš? Tako to kod tebe ide. Što bi ti pismo, ti se raspraš sa bivšom devojkom dva sata. Ako budem... Ostavimo naše mjesto, ono kao na kraju ćemo da sredimo. Ma normalno, ovaj ovako ide kući, ovaj koji je nominovan. Može i... Ne, kažem, ovaj ljubiš mu donji usta. Ne, ne, ovaj ti... On... Pa pizzu ćemo jesti. Ude tu. Da, možemo. Znaš koliko sam jela napolju, Filip? Nešto mi si bio otvorio apetit. Joj, daj Bože da jest. Da. Jesi se navikla da si bila sa mnom jest više. Da, otvorio mi se apetit i po cijel dan sam jela. Onda sam se mogla promijeniti. Neka si, ja volim da sam. Ja ne volim. Ne, sad nisam. Sad sam okej. Ne, prošle godine si jedno vrijeme bila kao paco. Kad? U ono su skim. Kosti koža. Da. To su. Onda. A ja volim to sitno mršavu.
Gde si bre? Danas gleda Ivana. Znaš kako on ima dobru devojku? Znaš kako je dobar čovek? Ja nju mnogo volim, mi smo mnogo dobro. Svi je zbane. Ako mogu tu je. Desite. Da li gleda naš drug Srđan i jebe mi se? Ona gleda, ako ne ga parati u pokera. Pa da sad počinju turniri ovi u pokeru, možda igra pokera. Jebe zovem. A šta igra, Texas? Igra profesionalno pokera. Srđan. Ne zna ga on. Nije s te priče uopšte. Zdorčala dečko, dole živeo. On, pa je živeo s Majom tamo, blizu su živeli gore negde u Vojvode Stepe. Gde si živeo on? Je li igrao nogomet neka prije? Ma jok, ako ima bradicu, onako... Nije to. Kako da mu objasnim? Nije, ne. Kako je to glava? Nije to tako. Kako mi nedostaje moj pas? On je mene zvao kad sam ulazio u onaj reality tamo i rekao mi neke stvari, ja uđem i napadnem Tomovića s vrata. Izvređao ga, haos tu. I odem u Ameriku. I on mi, brate, svaka čast kako je bilo ovo. Ono je ušao samo na večer kod Marića, ono goli život ovo onda bio. On? Ja. A samo na noć. I kad sam ušao, ostali u kontaktu.